šta momci na liv. Znači, ovaj korak brojimo tek. Ne oslanjamo se težinom, znači samo dotaknemo vrhom prsta. Zatim idemo jedan mali iskorak napred, kompletnom težinom, vratimo se nazad i postavimo nogu tek. Znači radimo polako. Napred, nazad i vrh prsta. Znači jako je bitno da ne oslanjate se na nogu, nego samo da dotaknete vrhom stopala pod. Evo, napred, nazad, tek. Napred, nazad, tek. Napred, nazad, tep, napred, nazad, tep. I partner i partnerka istovremeno prave korak napred, istovremeno korak nazad. Znači da se približimo i odaljimo. Polako idemo. Približimo se, odaljimo se, tep. Znači prenesemo težinu, vratimo, tep. Sad ćemo raditi figuru koja se zove na rame. Znači, devojke prilaze partneru na rame sa njegove desne strane. Ovako ćemo to demonstriramo. Znači, partnerka drži partner, u kontaktu sa partnerom sa svojom levom, desnom rukom, momci sa levom. Prilazimo partneru, partner radi isti korak napred, nazad, tep. Devojke radimo desna, leva i tep. Znači, naslonimo se partnera ovako na rame, laktom, i partner nas. Znači, pogledamo se, pozdravimo se i vraćamo se. Korak, korak, tep. Znači, pogledajte koju se rukom držimo. Tako, idemo još jedan. I korak, korak, tep. Znači, devojke uvijek radimo desna, leva, desna. Momci rade leva, desna, leva. Istim putem se vraćamo. Desna, leva, desna. I sada ćemo da radimo korak ispod ruke. Partneri će da rade korak levom preko desne, desnom u stranu i rade levom nogom tep. Vraćamo se istim putem, levom u stranu, desnom iza i levom tep. Znači još jednom, i leva, desna, leva, leva, desna, leva. Još jednom, i leva, desna, leva, leva, desna, leva. Devojke isto rade, ali desnom nogom. Znači desnom nogom idemo ispod ruke. I desna, leva, tep. Znači oba istovremeno radimo tep. I vraćamo se ispod ruke. Desna, leva, tep. Može muzika? Smo spremni? Postavimo nogu na prste. 5, 6, 7, step. 1, 2, step. 2, 2, step. 3, 2, step. Puštamo ruku na rame. 1, 2, step. Vrati, 2, step. Rame, 2, step. Smesti. 1, 2, step. 2, 2, step. 3, 2, step. Ispod ruke imamo sad. 1, 2, step. Vrati, 2, step. Kora, kora, step. Smesti. Sad. 1, 2, step. 2, 2, step. 3, 2, step. Bravo! U ovoj misiji, pored naše standardne tri plesne nade, imamo još jednu četvrtu plesnu nadu. Ona se dugo premišljala da li da se prijavi ili ne, imala je mnogo problema oko toga, ali je ipak na kraju odlučila da bude ta četvrta plesna nada i mogu se ponosno da kažem da sam ta četvrta plesna nada ja. Za mene ćete glasiti čekaj, jako... Čekaj, stani, zaustavite snimanje, pauza sa snimanjem. Šta pričaš ti? Jeste zaustavili snimanje? Yes. Šta pričaš ti, kako plesna nada? Mrvici, sam odigrala sve, šta je? Pa ne možeš ti da budeš nova plesna nada. Ne možeš i gotovo, kako ti, pa to sam mogu i ja da budem. Ne možeš, možemo primam dalje sa snimanjem. Mrvici, pa znam da plešem. I to je tvoj problem. I te treba da ćeš još da plešeš. Ne možeš samo, znaš, tri plesa i kao gotovo, možemo krenemo dalje? Može. Okej, okay, ajmo dalje sa snimanjem. U ovoj emisiji imamo tri standardne plesne nade. Oni će sada da vam se predstave i da vam pokažu svoj plesni talenat. Je li tako, Mrvice? Tako je, Željka. Idemo sa plesnim nadama, a vi koji želite se prijaviti za da budete plesne nade, nove plesne nade, možete to uraditi na mail adresu ples@rtv.rs, a sada ćemo da pogledamo ono što moja koleginica Željka, možda buduća plesna nada, i najavila. Got to find another box. I don't wanna waste my time. I don't wanna feel distressed. Kroz godine sam naučila razne tipove italijanske i grčke muzike i sad normalno i latino ples i banjski, zato što jako za meni je ples i odnosno igra, muzika, pesma, kako ljudi kažu, hrana za dušu. No stress.
Moja prva asocijacija na reč ples jeste umetnost i sport. Hoćeš da uđe. Činost sam učena sam se na ples. Prvenstveno prisvojila ljubav prema ovom sportu, a pored toga predstavlja odličan metod za oslobađanje od stresa. Moja prva asocijacija na reč koja se dobro provodila je devojke. Moja prva asocijacija na reč koja je dobro raspoloženje, dobro zabava. Nadam se da vam se sviđa kako smo se Željka i ja snašli. Meni se čini da smo bile okej. Šta ti misliš? Biće od vas nešto. Biće nešto. Sad treba da idemo na drugi deo, jer si malo zakomplikovala. Pa ja sam da shvatila da treba da bude što jednostavnije, da bi publika ispod malih ekrana mogla da otpleše. Tako, tako. Samo da Željka i ja uspimo sve da uhvatimo. Ako vas da uhvatite, a mislim, posle ću i s Mrvicom probati, mislim da će njemu to još bolje ići. Evo, ostavljam te i krećemo drugi deo. Može. Molim vas. Stanimo ponovo, postavimo početnu poziciju sa, znači, devojke desnom nogom na prste u stranu, momci sa levom nogom. Radimo osnovni korak u mestu i napred, nazad, tep, drugi, dva, tep, treći, dva, tep, četvrti, dva, stop. Sada taj isti korak osnovni radimo sa malom rotacijom, znači u levo. Napravimo korak napred. Devojke rade levom nogom u stranu, a momci rade desnom nogom iza leve. Pomerimo se i postavimo ponovo nogu na prste. Pa zatim ponovo idemo korak napred, pomerimo se u stranu i tep. Ponovo korak napred, pomerimo se i postavimo tep i korak napred, pomerimo se i korak tep. Zapravo ta rotacija može da se radi i sa mnogo većom količinom okreta. Znači možemo i da menjamo mesta, onda to mnogo bolje izgleda. A mi ćemo sad polako ovako za četvrtinu rotaciju da bi gledalci to mogli lakše da otplešu. Korake nećemo menjati, korak će biti isti kao prolaz. Samo ćemo skupiti ruke, ne smemo se stisnuti za prste. Znači prsti se samo dodiruju lagano i radimo prolaz ispod ruke. I korak, korak, tep, spustimo ruke. Sad se istim putem vratimo. Korak, korak, tep. Bitno je samo da ne stisnete prste. I korak, korak, tep. I vratimo se. Korak, korak, tep. Znači, taj prolaz može da se radi sa različitim držanjem. Može čak jedna ruka da ide gore, druga dole. Znači, razne varijante, a korak je identičan koji smo do sad radili. Sad ćemo to sve zajedno da otplešemo uz muziku. Pre nego što krene muzika, Nina, ja bih te zamolio, ne mogu ja ovo sam da igram, tako? Ja ću zamoliti moju partnerku da priđe i da zaigramo zajedno disco dance. Ti slažiš? Naravno. Ajde, ovo je pleske, treba se plešiti u paru. Sad možemo. A vi lepo ispod ekrana uzmite svoje ukućane za ruke, pripremite nogu na prstić i krećemo.